svojim gradonačelnikom će, kad krenem da kažem dobar dan ili dobro jutro ili dobro večer, nekako zaostanem s obzirom da nam nije ovaj dan dobar. Pa dobro, neka bude dobar, ipak smo prošli bez, hvala Bogu, ljudskih žrtava, bez neke većih šteta. Naravno svim onama koji su kojima su poplavljene kuće, dvorišta, podrumi, za njih je to velika šteta, ali kakavi su vodostaji bili i koliko se sve brzo dešavalo, mislim da smo odlično prošli. Najstariji ljudi, čini mi se, ne pamte ovolike vodostaje. Evo ja ne pamtim. Na reci Jermi, na reci da. Nišavi. Ja ne pamtim ovoliko veliko izlivanje reke u koritu reke Nišave na Keju. Pamtim da je bilo oko velikog mosta izlivanje i samo korikta, ali da bude uzvodno od železničkog mosta kod niskogradnje. U Poljskoj Ražani je stiglo do igrališta. Do igrališta? Do igrališta je stiglo, sad sam bio tamo. Razgovarao sam sa ljudima iz Kavaka, Rogoza, Jerme. Zaista su veliki vodostaji. Želim da odam priznanje svim ljudima koji su se danas i od sinoć od 1 čas noću su naše ekipe na terenu borile protiv ove stihije. Ja sam se čuo i sa predstavnicima Srbije vode, zvao me generalni direktor Goran Puzović, on je u Dimitrovgradu, poslaće ljude da prate situaciju i u Pirotu ako treba da reagujemo. Na vezi smo sa zvali su me čak i iz generalštaba i to moram da pohvalim ljude, da pitaju da li je potrebna pomoć vojske. Ja mislim da na svu sreću polako ovo prolazi. Znači, rekli su mi da je u Dimitrovgradu polako krenula stagnacija reke. Javili su mi pre pola sata da je Jerma pala nekih 30 cm. Ja mislim da će ovo proći tokom večeri. Još jednom kažem, zahvaljujem se svima koji su se borili i vama koji ste izveštavali. Ono što je veoma, veoma značajno da smo testirali u najtežim uslovima crpnu stanicu Berilovac. Šta sam video? Da, o tome ću posebno. Ono što sam video što me hrabrilo, nadvožnjak ovaj prema Prisenskom putu. Dole, jedna mehanizacija, druga mehanizacija, radnici komunalca, privatne firme, policija. Ljudi su pokušavali, ogromno je Pirotsko polje. Jeste. Gde zatvoriti, gde otvoriti, jeste, gde odvod napraviti? Mi imamo iskustva već sa tim, ali angažovali smo zaista svu mehanizaciju i privatnu koja nam je na raspolaganju i naravno mehanizaciju komunalca, vodovoda. Uz ljude koji žive na tim terenima, koji znaju probleme, smo reagovali i kažem još jednom, bilo je slučajeva da su neka dvorišta, da su neki podrumi, da su čak negde i prizemne kuće jesu potopljene, ali kako sagledamo celokupnu situaciju i kad je sad, čini mi se, daj Bože da je tako, da ovo polako prolazi, prošli smo dobro. Što se grada tiče, ono što je evidentno, Prisensko naselje je nastradalo dosta, ovde je bilo vode mnogo u Kavaku, Rogoz. To su neke informacije gde bi morali da u narednom periodu podhitno najpre to rešavate. I ono što moram da vam kažem, ljudi pominju da od 80. godine ništa nije urađeno. Taj kanal neki koji se pominje da treba da se spoji sa Nišavom od Pirotskog polja, sve to košta mnogo. Tako, od 80. godine ništa nije urađeno, pa da mi nismo imali čišćenje kanala. Ne, oni misle na kanal da definitivno nije. Taj neki kanal koji treba navodno se uradi ispod Držine. Priča se o tome da pre kanala Rogoz treba da se odvede u Nišavu. Tako je. Taj kanal ima veliki problema sa tehničkim uslovima vodoprivrede, treba da prođe železničku prugu, zaobilazni put, prolazi pored Kavaka, dakle to je na dugačkom štapu. Pored toga, kad je ovoliko velika Nišava, ona pravi branu za ulazak tog kanala. Odbija vodu. Ali mi smo uradili mnogo na sređivanju kanala Rogoza, da to nismo uradili, bile bi katastrofalne posledice sada. Na svu sreću, u toku proteklih nekoliko godina zajedno sa Kancelarijom za javna ulaganja i iz budžeta grada Pirota smo regulisali dobar deo Rogoza. Ono što nam je ostalo da podignemo most kod Automoto Saveza, taj most jeste mala brana. Kada se on podigne, još će malo veća biti propusna moć Rogoza. Da se reši uliv reke Bistrice u Nišavu, koji je takođe kod agroprodukta takođe može da bude kritična tačka. I naravno, radit ćemo i nadalje sve što možemo da rasteretimo vodotokove. Mi reagujemo na taj način što ono slivno područje gde se napravi ogromno jezero iz pravca Petrovca i Držine na ulasku u Rogoz, blokiramo da ta voda
ne protekne svom silinom kroz rogoz i na taj način malo relaksiramo. Rogoz to bi možda trebali da uradimo na sa nekom automatikom, ali to je već za neka druga vremena. Ja smo se danas čuli nekoliko puta, ljudi zovu, u Resovcima je bilo mnogo teško, Pakleštica mnogo teško, Držina je odsečena, vi ste mi danas rekli, to nisam znao, da je i pruga bila presečena. Naravno, to da praviti neki protokol i predsjednici mesnih zajednica, neka kontaktiraju. Predstavnici mesnih zajednica su bili na vezi sa našim koordinatorima mesnih zajednica sa Sretenom Savom i sa Dejanom Ranđelovićem. Da. Svuda smo reagovali, odmah su se ljudi odazvali i slali smo ekipe i mi lično obišli i Rsovce i Mali Veliki Jovanovac. U Krupcu se sada interveniše kod jedne kuće. Izvor, Poljska Žana, prema selu Blato. Kod u Rogozu, u Kavaku, dakle svuda gde su ljudi zvali, slali smo mehanizaciju, istog trenutka reagovali. E, ima još nekih detalja gde smo i mi krivi, baca se smeće, zatvaraju se kanali. Ima još nekih tragova za koje kažu, a to je da tamo gde se radilo, recimo na autoputu, na koridoru, ovi iz Blata su se žalili, to sam preneo, da su zatvorili dakle, neke odvode. Tamo gde su radile neke puteve, to ćemo da ih upozorimo ponovo i da im sad kažemo činjenično stanje. A to su pre svega regionalni državni putevi, ili su neke propuste zatvorili ili ih nisu dobro očistili. A sad se vidi koliko je značajno to. Ja ponavljam, dakle imali smo neprijatnu situaciju 2007. godine. Od 2007. na ovamo ozbiljno shvatamo situaciju, iako je po nekoliko godina za redom suša. I da nismo sređivali sve ove kanale usputne ove godine i sa ovim količinom padavinama i ovim vodostajem reka, mislim da bi bilo vrlo, vrlo kritično. Na svu sreću mislim da ćemo proći bez većih posledica. E sad i na kraju ono što tek treba se radi, to je pretpostavljam kad se sve ovo smiri, da će se iz nekog fonda obeštetiti ljudi, da će se raditi popis onoga što je upropašćen. Mi stalno stimulišemo ljudi da osiguraju svoje kuće od poplave. Najbolje vraćanje štete je osiguranje. Male su pare za osiguranje, a kad dođe poplava, dobrodošle su. Sa strane da mi obeštećujemo ljude koji su poplavljeni, teško da ćemo to moći, to ne mogu da obećam. A da li Republika ima fond neki da se to... Ne verujem ni to. Dakle, to je lična imovina i moraju da budu svesni, naravno što ovi ljudi koji žive u Rogozu i Kavaku, da to može da im se dešava i zaista ih pozivam da osiguravaju svoje kuće, pogotovo poljoprivredne gazdinstva gde mi vraćamo 50% osiguranja. Da. Znači, osigurajte 50% jeftinije za vas, imat ćete u ovakvim slučajevima veliku nadoknadu štete. Vratio bi se ja na crpnu stanicu Berilovac, možda ste zapravili. Da, eto, za kraj sam čuo, da. Dakle, da nije bilo crpne stanice Berilovac, ne bi imali vodu, već sa ovakvom mutnoćom, mislim da bi trebalo da prođe 10 do 15, minimum 15 dana da se vrati kako treba. Verovali li ne znam koliko to ljudi znaju. Aha. Normalna mutnoća vode je jedna entu jedinica. Na izvorištu Krupac je zabeleženo danas u toku dana 72 entu jedinice. Znači 72 puta više nego što je dozvoljeno, a crpna stanica Berilovac je uspjela da to skine na 0,5. Znači 150 puta otprilike je to uspjelo da skine. Pitaju ljudi da li mogu piju vodu, naravno. Mogu da piju vodu, naravno, da bi mi odmah obavestili ljude da je voda, da nije voda za piće. Dakle, ako odvrnete slavinu na bilo kojoj česmi u Tibru, vidite da je voda čista i bistra. Direktor vodovoda stalno prati situaciju i bio je vrlo zabrinut. Da. Jedno vreme ga je čak i panika uhvatila, jer mi smo projektovali Berilovac za nekde da može da smanji od 20-30 entu jedinice, za koje smo smatrali da je nemoguće da se desi. A danas je bilo 72, a na izlazu je bila sasvim normalna voda. Evo, pogledajte vesti u Nišu, pola Niša nema vodu, a pola je mutna voda i vidi se koliko je to značajno ulaganje u takvu infrastrukturu. Dakle, da mi nismo uložili 1,5 miliona eura u Berilovac, kažem, 15-20 dana Pirot i Tijabara ne bi imali vodu. Imali bi vodu, ali ne bi bila za upotrebu. Dogovorili smo se da se nađemo u 8 ovde, sad je tu negde 8:10-15. Pretpostavljam da će tokom noći imati dežurne ljude koji će pratiti stanje. Imaćemo, dakle, neka se javljaju. Ja mislim da svi već predsjednici mesnih zajednica imaju koordinaciju, kao što rekao, sa Dejanom Ranđelovićem i Sretenom Savovom. Oni su već sinoć, cele noći, danas, celih dana bili na nogama. Znači, pratimo situaciju, ono što, da zaključim, da rezimiram, ono što me raduje, rekli su mi ljudi iz Srbije vode da je u Dimitrovdu polako krenulo da nišava pada, da stagnira. Iz Jerme su mi rekli ljudi koji žive pored Jerme, tačnije iz Komja,
su mi rekli da je 30-ak santima već jerma pala, tako da očekujem da tokom noći se taj nalet od tuda da se smanji. Da se to vidi i da i Nišova kroske i počne da pada. Rogoz je pao 15-20 cm, to ste mi vi rekli, i zvao sam i mog načelnika Dragana Stankovića koji živi pored reke Rogoz, Kavak takođe, dakle polako se to smiruje, nema padavina, bit će malo hladno vreme, mislim da će ovo da prođe. Bog pomaže. Bog pomaže. Hvala vam lepo. Hvala i vama.